onaj divan i plemenit narod koji je stradao Hrista radi svoje vere i radi svoje jermenske narodnosti. Ali ovaj današnji pomen se razlikuje od svih ostalih pomena jer se vrši u toku svetle sedmice, pošto još uvek slavimo Vaskrs. I kad god se diže taj dim ispred raspetog Hrista, imamo reči samog pesca Davida koji kaže: kao što dim iščezava, tako neka grešnici iščeznu pred lice Božije. Što znači, oni koji su naneli zlo vašima predsima, oni koji do današnjeg dana nanose vama zlo, kao ni drugim pravoslavnim narodima, oni će iščeznu, će nestati pred lice Božije. Vi ćete ostati, vaše molitve će ostati, sećanje na vaš narod ostaće među nama i širom sveta, jer na ovaj današnji dan bilo gde u svetu da su se Jermeni okupili, sećamo se na taj nesrećni genocid koji je učinjen protiv vašeg dobrog, plemenitog i kristoljubivog naroda. Ali znajte, kao i što gledamo sada na ovo raspeće, kao i Hristos koji je razapet, više nikada ne možemo gledati na njegov krst i na njegovo stradanje, njegove muke i njegove rane, bez da ne gledamo na njega kroz svetlosti njegovog vaskrsenja, jer je njegovo vaskrsenje jednom i zauvek preobrazile te njegove muke, patnje, sve ono što je pretrpeo telom svojim radi nas i radi našeg spasenja. I na isti način, vi ste pravoslavni hrišćani, vi znate i verujete u Hrista i u njegovoj pobedi i vi ste postali sastavni deo njegove smrti i njegovog vaskrsenja. I Hristos je vaskrsao i više smrt ne vlada. Oni koji su učinili zlo protiv vašeg naroda, stvari protiv našeg naroda, jer svi smo mi jedni u Hristu, ne mogu više da to čine, jer Hristos je vaskrsao. Muke koje su vam naneli, muke koje nanose i koje mogu da nanose u budućnost, ništa ne znače, jer je Hristos pobedio jednom i zauvek smrt. Smrt se pretvorila u život i u život večni. Vaši preci žive, oni su živi pred vaskrslim Gospodom i evo koliko se god mi danas molimo za njih, toliko se oni mole i za vas i za nas. Koliko se god mi sećamo njih, toliko se oni sećaju nas. Znajte, kad god upalite sveću, kao i ove svećice koje držite sada u vašim rukama, ako pogledate pažljivo u taj plamen koji gori pred vama i pred vas, vidjet ćete lica svih onih koji su postradali, ali se i njihovo lice menja, jer u tom plamenu beše svetlost Hristovog vaskrsenja. Mi ušli u radost vaskrsloga Gospoda, gde smrt više ne vlada. Njihova žrtva je velika žrtva, ogromna žrtva, ne samo za vas celo pravoslavno hrišćanstvo i za vas celo čovečanstvo. I nikada ne smemo zaboraviti tu njihovu žrtvu, kao što je rekao naš patrijarh German, za one koji su postradali u Jasenovcu. Kao hrišćani moramo praštati, ali na isti način ne smemo zaboraviti. Jer držati njih u pamćenju znači držati njih u vašim srcama, u ljubavi, i gde je ljubav prisutna, tu je Bog prisutan, gde je Bog, tu je život večni. Kad bi njihovo stradanje i života njihove koje su oni položili bili zaista spasonosni za nas i za sve naše potomke od ovog dana i kroz sve vekove vekova. Amin. Hristos vaskrse i radost donese. Takođe želim da zahvalim patrijarhu Pavlu
i sveštenstvu crkve Svetog Arhangela Gavrila, što svake godine omobeležimo ovaj vrlo značajan datum 10. godine pa na ovam. I šta se desilo tog dana. Ali ću reći par rečenica za one koji su ovde prvi put i za one koji nisu čuli za taj datum. Toga datuma, znači 24. aprila 915. godine, tadašnja Otomanska imperija donela je najcrnji zakon u istoriji čovečanstva, zakon o deportaciji kompletno jednog naroda sa svojih vekovnih prostora, sa prostora na kome je taj narod počivao zadnjih 5000 godina, a neki smatraju čak i više. Tako da je 24. datum je, to je dan žalosti u stvari jermenskog naroda, jer tad je krenulo. I do kraja 1916. godine završen je taj veći deo pogroma jermenskog naroda.